Nova godina u Metropolu, šta publika može da očekuje od tebe? Joj, svašta, stvarno svašta pripremamo za novu godinu, od Nirvane do Silvane, a bit će i premijernu pjesmu za novu godinu. Nova pjesma Lapsus benda, pisao Bane Opačić, uskoro će biti na YouTube-u, eto, pred novu godinu tik. Znači opet možemo da očekujemo neku emotivnu pesmu, da se žene... Znači se pogazila, svako obećanje. Jesi ti nekad pogazio neko obećanje? Pa jesam, naravno, ali sad koje, ne znam, mislim. A jesi nekad pogazio neko obećanje prema nekoj devojci, da si joj obećao nešto i da si to pregazio? Pa jesam, naravno, mislim, ko nije pogazio neko obećanje, mislim, ali to sve neke sitnice, sve neke krupne stvari, stvarno kad nešto obećam, onda ispoštujem, a neke sitnice, naravno. Kad obećam, ićemo ovdje, ona nigdje ne ode. Mnogi pevači bit će u Beogradu za Novu godinu. Da li gledaš kao konkurenciju ili ne? Pa ja mislim da je Beograd ogroman grad, mi smo skoro već sve rezervisani, tako da mislim da neće biti problema, neće biti nikakvog rivalstva, tako da, dakle, Lapsus band Metropol.